Ja sam ovdje i sa nama je specijalni gost. Dr. Squash. Subscribe-ite na njegov kanal obavezno. Ako ste inovativni. U prošlom klipu u kom me Dr. Squash digao do 8. arene i do 2418 trofeja. Klip koji smo završili pre par minuta. Sada je ovo drugi deo i nastavljamo. Sada koristimo drugi dek. I to Matin lično. Da, ja sam napravila. I sad idemo u battle. Idemo kratak kodak Junior Jackie. Iz klana Dang Warrior. Zar to nije ludo? Zepo je elektrovizor. Zep. To sam uradio, samo što je to bio elektrovizor. Oh man, what the? You bald. Nisam to rekao tebi za njega. Nisam to rekao tebi. Rekao sam to ogromno. Nisam vidio ovo film. I nastavno. Ne. Previše nam je skinuo. Ako nas ovaj bude pobedio, to će biti vrlo verovatno. To je onda samo zbog leva, ni zbog čega drugog. Zato što igraš profesionalno. Nećeš se. Ja se neću davati. Neću dozvoliti da se pravi. Moram da probam da ga 3 crownujem sad. Sada ili nikad! Ne da ništa dobro. Sad treba da pomisliš jedan tower! Ne. Otići ću tower, ali ako je da odbrnimo. Ne, bacit ću fireball. I to kad bude... neizvesno, da. A imali smo ređu Inferno Dragona koji se tek zagrejavao. U redu, sad sam malo pa s trofejima. I to bi prvi put da smo pali s trofejima, uključujući poslednji klip i ovaj klip. Ali dobro, ovdje su skoro svi level 9. Mislim da imam povišen pritisak. Ne bih je trebalo kada se nerviram oko Clash Royale. Ako samo zamrzne lava onda to nam ništa ne znači. To nam samo olakšava stvari zato se događaju lava onda. Odmah je stavio znači, to je užasno po njega, a po nas je fantastično. Ne zna da Miner može stavlja log. Ima log, Miner, ja sam izvrdo ne zna kako da ih koristi. Troluje, verovatno. Da. Nadimo se da troluje. Zašto ćemo da ga zakoljemo. Zakuj ga. Pa. Good game. Ovo moram da podelim sa klanom. Evo, sad ću to da podelim sa klanom. Samo moment.
Samo moment. Hajde. Tu. Ima i klon. Elita Barbarina level 10. Sad da vidimo kakav je. Rekord 2525 trofeja. Nije dobro. Evo, izvoj. Morao sam da šerujem taj back replay. JACC. Jaran Warriors ima 2423 trofeja. Naravno, level 9. Kako su svi level 9 ovdje? Dobro, vidim da je sad i ovako, što je super pomoć. Lambo! Dobro, Tower se ovako... Na Lava Hounda. Da. Tako da... Sa obe strane pristiže vatra. Meni to se ovako je to mi farma. Stilili su baš puno. Ali ne dovoljno. Stilili su puno. Šta mi preporučuš? Gde da imamo 3 crown ili... 3 krana. Odmah. Okej. Odmah 3 krana. To ja radim. Pa ne znam što bi kako, ali ja ti kažem što bi ja radim. Pam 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 pam. I moram nešto da vam kažem. Ako volite da gledate Clash Royale klipove sa glitchovima, onda trebate da gledate klipove jednog youtubera, nije nešto previše poznat. Njegov kanal se zove Long Johnson i to ima odlične klipove. Smešni se do bola. Najozbiljnije vam kažem, bar meni. Ne znam za ostali, meni se smešni do bola. Lava Hounda, možeš da baciš Lava Hounda? Haha, troll. Naravno da neću ovako. Što bi bilo da si... Zamisli da staviš Inferno Dragona tu sredinu i da on gađa glavni tower. To bi bilo suludo. Da, odmah bi dobio 3 krana. Dukcamo. Okej, ovo bi... Dobro. Ja sam mi žao što ne koristim tvoj tek da mu bacim... Fire Spiritu? Ne, Fire Spiritu, nego... Golden Barrel. Ovdje. Ovo je sve skinuo samo Lava Hound. Jedan Jedan Lava dosta da skinu. To je sve skinuo samo jedan Lava Hound i jedan Baby Dragon. Jedan Lava Hound i jedan Baby Dragon su skinuli taj tower. I mala rada. Ovaj hoće da mi 3 kranova. A to nije kran. Kako Miner može da kopa brže nego što hoda? To jednostavno nema smisla. I piše da to nije magija u deskripciji. Zašto bacaš to stranu? Kaže, to nije magija. It's not a magic, it's a shovel. Ili na srpskom, to nije magija, već lopata. Ali on može brže da kopa nego što hoda. On hoda sporo, a još... Ne, on hoda sporo, ali kopa brže nego što hoda. Da li je to normalno? Ne, apsolutno ne. Mogao bi da te 3 krane, ako sve uredi kako treba. To! Ali neće. Okružimo Wizarda. Samo gađi.
koristi kartice za... Slučajno. Da li me neko zove? Stočka. Samo ubaci prvi zlatko koji dobiješ. Hajde, pa! Da li, treba da se vranim. Ne, znaš što ću da radim? Ne. Trola su je. Zašto da mi troluješ da moram da pobediš? Ti ćeš da ga troluješ. Da. I onda ću u zadnji sekundi da mi bacim. Z. On verovatno se drne od straha i misli kako se blizu pobedi, tako blizu pobedi. Sad zapuj. To se zove trolovanje. Sad sam ja naučio što znači reč trolovaš. Čisto da bismo ga malo iznervirali. Sada vidimo kada je bio najbolji. Hajde. 2809. Odigrat ćemo još jednom i završit ćemo time sa ovim klipom. U redu. Uzet ću recimo ovaj Hog Cycle deck. Da li ja znam da je ovo Hog Cycle deck? Ovdje brutalan, da, niš. Samo ne pošto ja pogledam. Mnogo nam je skinuo. Kako ti ide? Odlično. Ma da je on meni sa balonom level 4 skinuo mnogo. Koliko je puta pogodio? 2 put? Da. Balon za ovo 4. Kad pogodi 2 put. To je nemilosno. To je lični. To je lič. To je agresivno. Lično. Ne znam, nisam znam. Sročim to što sam htio da kažem, tako da sam rekao ovako. Pazi, njima je balon level 4 i meni je Wizard level 4. I on ima Wizard level 6. Zamisli da moj protivnik koristi isti battle deck. I da smo u pravom decku. Nije friendly. Zamislite, nije friendly. To nije nemoguće ako recimo, ako se to desi nekom koji ima više od 3000 trofeja. To nije nemoguće. Ako je među najjačima na svijetu. Ovo ćemo, čekamo ovog Wizard običnog. Sada bacimo Fireball. A nećemo da. Dođe. Sad ovdje ima brutalan put. Ne bismo to sada krećemo neki. A ne. Nema veze, ovo se ne znam. Ne, za toga to. Jako mi je žao, ali morat ću da kažem svima da Overpower. Svima da je otišao Overpower. Ne, Wizardu, ne, nikad, ne! Ovo je bilo toliko blizu. Iznervirao te. It was so close. A ne. Ne može ovako. Nećeš, tako ti hleba. Tako ti hleba, nećeš pobediti. Ne. Ne. Dobro. Baš će sad skorije da ti pobedi.
Gdje